ti bre? Kurs je na 4 km i 200 metra je portonal. 4 km i 200. A kažu da nije tačno. Dobro. A što je 4 km i nešto? Kad ti je Dovde do Mont Pekara. Everest na 8000 i nešto metra. Znači na 8 km i nešto metra. Romune, ja sam u školića, ne znam, ali umem da razmišljam sa skruglavu. Ali je zemlja, zamisli da se okrene ovako zemlja. Pa ona se okreće ovako, onako. A voda gdje? Kao vrteš kad bude trifuna Pa i čovjek. voda ide u krug. I, A kad ti pričaš, ako pa se... če, a atmosfera, kaže, atmosferski pritisak drži da se ona ne prostipe. Da. Sad, koja je taj brzina? Ako ide kilometar na sat, mora se rasipa. Ako 1.000.000 kilometara sad pad se rasipa. Koliko se na toj brzinu ukreće? A mi smo tija sposobni da podnosimo to brzinu. Stvoreni smo. Mi sad se okrećemo 300.000 kilometara na sat. Pa znaš da se ti trenutno krećiš? Okrećem se, znam ja gospodin. Ovako, kvik za 365 dana, napraviti jedan krug, jedna godina. Ovako je, a to je, znaš koliko? 306, to, za koliko se mi brzo krećemo? Kao na slavu kad vrtiš kolač. A, to je brže. Pa u crni život. Ne tako je. A mi sad bi se krećali 300.000 km. A mi bi se za godinu, koliko puta kosu svoje okrenali? Pa po pedali mi ne mogu da vodimo. Pa 2 puta te zavrtimo u krug pobrže, ovako ti padneš na dupe. Kako ti me taj bude Ali rekao? mi imamo sreće, ja ti kažem. Smo mi u sredinu, smo na kraju. Da, oni još da su na kraju, oni kad se okrenu padamo u nesvest. To je kada vaši bacamo onaj koren. Ti me nemoj da ve neki laže.